Pitanje za Minu. O, Minđa, Rađaga. Jel moguće da si toliko kvarna, pa si se nabacivala Ervinu samo zato što se sviđa Zerini? Da li si ti srećna kad drugi pate? Ona voli. Ne, ja sam juče bila pričala sa njim. To što se Zerini na neki način dopada, dopada se i meni, što sam mu i rekla. Ja ne znam, čovjek, moći se. Moć. Ne igram nikakvu igru, ne mislim ništa loše, samo eto, sa strane posmatram. Da je u pavu, ti si došla, sad ću ja da idem da ih razdvojim. Dobro, sinac sam bila popila, ne, sinac sam stvarno bila popila. Aleksa mi je rekao da ne treba, otišla sam pa sam se vratila u sobu. Mislim da ne radim ništa loše i... Mislim da ne grešim nigde. Hvala ti. Ja ne znam šta ću sad... Evine, si znala da se sviđaš i Mini? Kaže svi. Ne govorite vi njemu šta će da on priča. I te kako ovo je... Pa dobro. Koji bacom u flašu? Hoćeš moći da se organizuješ? Naravno da ću moći. Kaže, sama reč organizacije potiče od grčko-latinske reči organon ili živo biće. Znači, moraš sam. Organizovat ću ja. Znaš kako izgleda? Odpusti njega sad! Jelena! Znam ću da se organizuje. Dosta se pričali o njemu, aj sad ovo. Ovako, ovo... Jel što dovoljno? Hvala. Organizuj se ti. Mija! Jelena, reci mi što se tiče Mine i njega. Ne, pa neću. Evo ovako, pošto mogu raditi... Kiše! Evo interesno se. Ovako, da je do premesena ona ista Mina kukala za Jacksonom i ne znam nije šta se radila s njim. Da treba da uđe Jackson. Pa ne znam da treba dovoljno, ne? Došao još jedan dečko. Ja mislim da bi da je ušao bilo ko drugi. Ona bi se zalepila Božo prosti za Karadžorđa. Tako da ova, da je majka nije zalepila. Tako da ovaj, ja Minu dobro, mnogo dobro poznajem. Misliš da namjerno radi? Da, mislim da namjerno, jer sam joj postavila pitanje, tek kad sam došla posle 10 dana, što se mešaš u vezi između Adama i Marijane? Što se mešaš u vezi između, ne znam koga je bilo. I ona je da vam rekla, dobro, ja meni je to, malo bila tu demokrata i rekla kao, ja meni se to znaš, kao, impuno je to da, eto, možda nekog rastavi ili da, eto, možda nekog dobro. Ja ovdje ne stavim inače u stranu, šta će onda radi, ja sam njemu nešto rekla, šta će onda radi, to je njegov mozak i to je to. Hvala. Ja ću samo da kažem da on ovdje ja s njima priča. Stišajte se ljudi, nemojte više da galavim, da čega ovo liči. Mićo, izvini, molim te samo nešto da kažem i odmah izlazim napolje, pa posle pričajte svi. Ne zanima me ništa. Milene, samo nešto da kažem i izlazim napolje. Ljudi, stišajte se. Ne zanimaju me, ne vraćam se u emisiju do kraja. Ja molim gledaoce i produkciju, ako misle na ona dva deteta što imam kući i na mene, da podhitno odavde mene izbace, jer ja, kako je ovo počelo, vidim, prošli put sam dobila štitnu žlezdu, sad ću da dobijem mrak. Ako je cilj da se ja u ovom realitiju dokrajčim, onda me držite i dalje. Ako mislite da trebam i onoj deci kući, da ja izađem, nikada više neću da pustim televizor da gledam reality, a ovo moje dete, pošto je mnogo pametna i svesna, nek radi šta hoće. I ja hoću kući. Pa idite zajedno, čekaj kad se završi reality. Ja da se ne mešam ne mogu, ovdje će da bude haos, znači ja ću uvijek da se mešam i da kažem, ja hoću da idem kući. Ne idem da pušim cigaru, ne pusti me, pusti me da pušim cigaru. Rekla sam šta sam imala. Šalim se, ti si ko grana je. Ja ste završili ovu priču o gospodinu Erminu. On je tvoja ništa, on je sve rekao svojim ulaskom. Drage djevojke, vidim da je veliko interesovanje za Ervina, vlada među našim djevojkama koje su ovdje. Dečko ne priča ništa, on čak ne zna ni šta ga je snašlo, on je u čudu. Oko njega se povede priča. Stišajte se ljudi, slušam Miću. Dečko je sada fino rekao, pusti me da se organizuje. Dečko se još ni raspremio, on ima će ovdje ponuda milion. Samo da je dečku šmeker i da je u prošlom realitiju i tekako znao šta radi. Ja pričam šta vidim odnoš, ja pričam za ovo. Koga bi zna Rada odlično šta je radio, ono bi bio u realitiju. Ja ništa ne pričam, ja samo znam da dečko nije ništa progovorio, dečko samo čuti. Kao singerica što kaže divna. Ali ovo,
Ovo pokazuje... Da se vidi po facu. Ovo pokazuje o Erwinu! Adame! Da ovde ova vrlo tražena roba, da ga djevojke žele, on nije izrazio želju ni za kim, on je izrazio želju za njim, sufle sa strana, lobire, ne bije ko za koga. Jedina pažnja prema Zerini. Šta, kako? Ovaj, samo kako vidim ovde, jedina koja je zvanično uputila poziv je Mina, kako ona sam kaže. Zerina kaže da on je sugrađanin i neko ko ne odgovara, nije ovo što rekla, nikako priču ljubavno, rekla je to čisto, da je odgovara kao pojava. Mina jedina, znači, ovaj ovde izjavila ovaj simpatije. Ja bih sada zamolio Lunda, Luna kaže meni, kao što je rekla meni, kome se to sve sviđa, Ervin, i za koga, i za koje su to devojke koje za njih pogledu? Evo, ja sam rekla Mići, juče smo stavili ovdje, ja sam rekla Mići, roko, ovdje je većina devojka odlepila za ovim Ervinom, roko, šta se ovo dešava? I rekla, tako sam ti rekla. Da. I Mića je na to, meni je rekao nešto za Minu, da Mina je htjela da ima s njim nešto, a nebitno. Ja sam da rekao da sam primetila, čak sam rekao kod Ognjena na intervju, pitao me Ognjen, prvo večer kad je stigao, da, tad kad je tek stigao, ja sam pomislila prvo da se Olji najviše svideo, mislim da ga je najviše zapazila. Ja sam majke mi. Rekao sam, još je Sava je... Zato su spavali zajedno, šta? Jeste, Sava je teo da zahtuva. Ništa. Nisam što rekom tri riječi, progovorila... Naravno, ne, ja sam rekao kao svoje mišljenje ovako. Nisam htjeli da zahtuvam, ali se ništa nije desilo. Niko ništa nije loše rekao. Niko je rekao, ali nije imao gdje da legne. Tačno. E, ne morate nešto da kažete, izvini, sviđaš mi se, jebala bi se, dobro je vas, i da imate neku mimiku, potrete, zavirati onda. Sava, ali Sava je meni prišao, rekao mi je, Sava je meni prišao, rekao mi je, stavio sam Ervina kod Olje u krevet, sprnje, Olje stvarno nije ništa, ne, nego mi pričamo s moje strane, mi smo se zezali, sviđa Olji, to je da je bacila oko na njega, Nataši, Moskvi, Pa će mi se smrdat još da mi se sviđa, matore, smrdat ću čast, šta sam ja ovdje? Šta sam ja ovdje? Šprdačina, ja sam ovdje šprdačina. Hvala, hvala. A što se za Savu nisi nadrkala? Isto je to, sprdali smo se. Rekla sam mu. A to je krasno. Bože, ovdje nisu ljudi normalni, majke. Zato što se šprda i ona, i ja da se šprda, sad se ona šprda, ne znamo što je šprda. Da. Sedila si se i ti sa sve nama. Šta je s tobom? To je jedini krevet koji je bio slobodan. A ti je skoro da jesam. Pa sprdali smo se, niko ti nije rekao čišta biti. Šta se pravda? Samo kao dete, ni u aluzijama nisam imao. Pa ne nego inače, što sad reaguješ na to? To je glupo. Pa branim sebe. A ja ću sada da kažem koja se devojka sviđa Ervinu. Samo da kažem samo da. To ne znate. Mi imamo ovdje, niko nije normalno. Ja ću sada da kažem djevojka koja sviđa Ervinu zove se Ana Kora. Eto. A nek me demonte, gospodin Ervin. Evo nek me demonte, ajde. Evo, šta me demonte. Ona je treći mjesec. Evo nek ustane sad Ervin, ja mislim da mi ne pogađamo nek kaže. Ja ću prija. Posle svega sad ustao jedno odabro, pusti ga malo. Neka kaže, priznaj da si promenio mišljenje, da sam nema u pravu. Ja, ustani i priznaj. Evo, Milane, hoće da prizna da sam ja nema u pravu. Jer sam ja rekla da Ana Kora. Mora prvo da prođe kod mene. Ana Kora se sviđa drugi muškarac. Ureno kultura pris iz grla. Ana Kora, nije ni ti, pa ne Kora. Jer ja znam kako. I prisak i te. Što ste dobili još jednu informaciju koju niste znali. Ovdje, ovako, sve što ste znali. Idemo dalje, ljudi. Mi ćemo zakasniti. Pitanje za Davida.